E, tu smo. Baš mi je ovako drago i milo što vidim Igora Markovića. Godin danas se nismo videli. Specijalni gost, veliki izdavač i poznavalac stripa. I šta još, Igore, da dodam? Igor Marković. Pa, dosta je. Urednik u izdavačkoj kući System Comics, to mi je titula, dobro je. Jedan od najvećih poznavalaca stripa na ovim našim prostorima. Kada je reč o Nišu i okolini, šta reći? Zovemo ga Čarobna knjiga, on je Zoran Nikolić, umjetnički direktor Nifesta. Tako je. Zoki, stari znanac, evo, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našli. Evo, od juče je krenuo osmi po redu Nifest, znači imamo tu neku tradiciju od 2014. godine kad smo počeli. Prošle godine je bilo jedan online izdanje Nifesta, tako da nismo imali goste, nismo imali ništa, imali smo jedan video link sa Beogradom. Ove godine smo, evo, sad iskoristili ovo neko, da kažem, zatišje i ja se nadam da će sve u budući da funkcioniše normalno. Znači, imamo goste, programe, izložbe, tako da ima strip berza, znači sve se to nalazi u paviljonu u Tvrđavi, tako da je radno vreme od 10 do 20 časova, kogod želi može da dođe. Danas je zanimljiv dan, danas je zanimljiv dan i eto, preporuke spojićemo i praktično i korisno. U Tvrđavi imamo tokom čitavog dana dešavanja, slava Sveti car Konstantin i carica Jelena na više punktova. Dakle, prva stanica će biti naravno Nifest, je li tako? Tako. Na putu do nekog... Znači, bez obzira da li neko voli stripove, ne voli, ja preporučujem da dođe da pogleda. Imamo tri izložbe koje su u okviru paviljona. Znači, godišnju izložbu stripskih umetnika Srbije, onda jednu autorsku izložbu Saša Ivanovića, Max von Fafnera. I imamo jednu putujuću izložbu SAT, koju su radili grupa autora i ona se odnosi na Prvi svetski rat. Tako da su sve one nešto najbolje što može u Srbiji danas da se vidi. I sve tu paviljoni utvrđuju. E sad, Igore, čuli smo malo pre, kaže, bez obzira da li neko voli ili ne voli sport. Igore, da li je moguće da neko... Strip. Da li je moguće da neko ne voli strip? Da li ima takvi? Šta ti misliš? Pokazalo se da je Srbija plodno tle i da ima dosta ljudi koji vole stripove. Objavljaju se puno izdavačke kuće. Danas sam video jednu novu izdavačku kuću, tako da non stop se javljaju nove izdavačke kuće. Javljaju se mladi autori, to sam baš juče pričao. Mi smo sad već onako stara garda, čini mi se. Veterani. Da, veterani. Treba sledeće godine, nadam se da će ovde biti neke sveže krvi. Fale nam možda devojke, ali ima i ženskih autora. Mislim, stvarno ima... E, ali posle godinu dana, Zoran malo pre pominje prošlogodišnji online, ja to ne bi računao uopšte u Fest. Fest je ovo što se sada dešava. Došao mi Igor, došli su autori, došli su urednici, izdavači iz Srbije, promocije stripa. Živa stvar, brate. To nam je svima nedostajalo i sad, eto, ovo je... Ja sam bio, vratio sam se iz Laktaša u nedelju, utorak, znači, juče sam došao ovde Niš, nadam se da će kraja meseca neki drugi festival, Leskovac, Kragujevac, ide Požarevac, biće festival, eto, nadam se da će se sve to vratiti i da je ova korona iza nas. Pre nego što te pitam šta ima novu System Comicsu, kakva je situacija u svetu? Pominjao si mi Paris, Toronto, šta radi stripađi u svetu? Pa ja nešto pratim te Francuze, te njihove festivale, ali puno naših autora radi za francuske izdavačke kuće i onda oni idu, prate te festivale i onda je skoro izašla ta neka mapa i oni su bili zaključani, znači godinu dana se ništa nije radilo i oni se onako polako, stidljivo otključavaju. Nadam se da će, ali mislim, to mi je čudno, malo pre smo to pomenuli, kod nekog ovako, kod nekog onako, ovi zaključani, ovi otključani. Evo, sinoć, gledam, to se ja čudio, sinoć, bacim pogled Novaka Đokovića od 9 sati, vidim, nema publike zato što je zaključan Pariz od 9 sati uveče. Mislim, odakle sad to, pa zar nije korona prošla? Vrlo čudna situacija, ali dobro, kulturni život i život stripa nije zamro u vreme korone. Ajmo prokomentarišemo to vreme, šta više, imam utisak, ja čini mi se da nikad više stripove knjige nisam pročitao, nego u tih nekoliko meseci. Pa evo, Zoran može da kaže, Čarobna knjiga je, Boga mi, prašila iz sve snage, tu je, ne znam, 70-ak izdanja prošle godine. Mi, neki manji izdavačke kuće, smo se onako pritajili, nekako smo se više fokusirali na prodaju, online prodaja je skočila. Jel tako? Da, to se sad okrenulo. Mi smo imali online prodaju u prvom mesecu, u maju, kao za celu 2019. Mislim, prosto, nevjerovatno, ja sam mislio da će ljudi da se
uplaše, da ne znam, čuvaju pare, da sklone, da, ali ne, potpuno je onako drugačije bilo. Ne, poklopilo se to proleće, ovo se kažu, posle obrazloženja bilo pražnje magacina. Pa stimo za tako male pare da kupiš knjige, jeste, to, mi smo stripove, da, čudo jedno. Pa ta online prodaja, znači svaki izdavač je radio ovaj svoju, onda tu nemate ove rabate, ne ide preko velikog lanca knjižara i onda se pravili su se neki kompleti i nešto za što... Za 300 dinara si kupio dobru knjigu, bilo i za 100, ali ajde, nećemo to 100. 300, 400 dinara, odlična knjiga koja inače košta 700, 800. Pa to je ono što, možda je to neka budućnost, sad ne znam, knjižar. Mada se su ih i otvorila i stripanica. Otvorila se, eto, stripanica ovde, otvorila se u, ovaj, u Novom Sadu jedna, otvorila se Urban Reads, isto izdavač stripa i ovaj, knjiga, beletristike, otvorio u Beogradu, ne znam. Svako ima neku svoju ideju. Ej, ja sam bio oduševljen, Zoran je moj drug, pa kad je bilo otvaranje tog dana sam došao. Veliki, veliki broj ljudi je posetio Čarobnu knjigu, a ono zaista nema. Čega nema? Čudni klub pravite, je li tako? Da, pa to... To je tvoja želja bila, znam, 100 godina. Ona mi je najveći promoter stripa ovde, uz Savića. Ajde, da nam Srđan ne zameri. Ovoga... Pa eto, ovaj Niš je... I Zlatibora Stankovića, Zlatibore. Niš je napokon dobio, da kažem, svoj hram stripa. Znači, ovaj Čarobna knjiga se stvarno trudi da svake nedelje ima nove naslove. Znači, i ove svake srede su naslovi na letećem startu, odnosno 33% je niža cena ove, od ove prodajne. Upo, to je dobra stvar. Da, da, tako da ljudi već imaju tu naviku, dolaze, znači, ima tih novih naslova. Znači, ovaj, to ono što je Igor malo pričao, znači, ta prodaja preko interneta, preko sajta je ovaj, isto... skočila i vidi se da ima dosta publike, dosta su i Nišlija naručivali online, pa su oni onda došli do te ideje da eto, se napokon i ovde otvori knjižara i vidim da je publika zadovoljna, znači zadovoljni su zato što mogu da na licu mesta svako izdanje pogledaju, da, jer pored stripova, jer, dobro je da si ti tamo, bre, Zorane, da ti njima daš objašnjenje, da ih uvedeš u priču, da kažeš da imate od naučne fantastike do srednjeg veka, od avanturizma do trilera. Pa, od Bonelijane do Marvela, DC Comicsa i tako. Evo pa to nam nedostaju nam te neke... Slučno lice koje će te vodi. Pa to ste kajem, znači mi nemamo nijednu emisiju, nijedan neki program novine gde ćete vi sad nešto razgovarati o stripu. Sad ima puno izdanja, ali ono, ima ljudi koji ne znaju šta je u tom, ne znam. Ne zna, sad su već došle neke nove generacije koje, zašto bi one znali ko je Mebius, ko je Žodorovski, a sada ako dođete do nekog ko nešto zna da kaže o tom stripu, meni sve jasno zašto je to tako. Ali zato, sa kojake gluposti i to da su ne redi ili nije neko iz takozvanog javnog života, iz jet seta srpskog, je toga ima i postoji takvih specijala iz dana u dan, od kojih mi se povraća. Ali, kada reč o kulturi, to su takozvani, Igore, Zoran, nekomercijalni sadržaj i tu nije zanimljivo i tu nećemo da ulažemo. U opštu kulturu, u opismenjavanje nacije, to nas ne zanima. Više nas zanima da li se videla gaćice, nije se videla gaćice, da li je dubog dekolte, da li je ugradila silikone, nije ugradila silikone, neko pa ne, za to... nema de facto iz imena, prezimena što da stoji. Za strip, to knjigu kao to je mali krug ljudi to kupuje, nema potrebe da se u to ulaže. U stvari nije tako. Mislim, kad pogledate te brojeve, pa Laguna, Vulkan, to su ogromni tiraži, ogromni broj knjiga se prodaje. Pa i sa stripovima, mislim, stvarno, evo sad kada vidite u paviljonu, pa Čarobna knjiga stavila na ovim, mislim, berza traje i sve stripove možete vidjeti na jednom mestu, to je stvarno impozantan broj. I dobro, Igore, šta se radi s komisijom? Volimo i dalje Nišlije naše, pošto znamo da ste bili izdavači. Pa volimo, da, sa ovim Konstantinom Raskršćem smo završili, a radi se na drugom delu Dugih noći. Znači, mi smo izdali prvi deo Duge noći crne zastave. Nenad Cvjetičanin radi na drugom delu. Malo kasnimo, on radi malo za Francuze, malo za Amerikance, još manje za nas, ali stižemo. Ja mislim da ćemo do kraja leta imati taj drugi album, pa ćemo ga, Bože zdravlje, promovisati u Nišu ovde zajedno sa Dexom. Kako ti se čini generalno ovaj Niški festival? On će potrajati do subote, je li tako? On traje naredna dva dana što se tiče programskih aktivnosti, da. A ove izložba, odnosno izložbe koje su upojavljene, biće do 8. Do 8. Odlično. Znači, do utorka. Odlično. E, Igore, kako ti se čini odziv
ti stigao juče, el' tako? Da, da, juče smo došli na otvaranju. Pa ono, ista meta, isto odstojanje. Dobro je, ovaj domaćini su dobri. Juče malo kiša padala, pa nas je to malo ono možda uticalo na odziv, ali danas, ja mislim, biće udarni dan, vidjet ćemo kako će. Ej, danas i naredne 3-4 dana je fino vreme, da, sa tim idealnim temperaturama. Juče je bilo i hladno, i kiša, a jest, 12 stepeni, ja zovem prijatelj u Beogradu 20, ovdje 12. Da li je moguće na 200 km, taka razlika. Strašno. Ali dođite, eto, Nišli je lep ambijent, stvarno ovo je jedan od boljih ambijenta da prodajemo. I važno je što je stalno na istom mestu, ne seli se festival tamo vamo, znači publika zna da je to tu i valjda su se navikli. Da, jesno. E dobro, moći da se kupi, to je bitno, da se kupe stripovi. Skupe po nižim cenama. Po nižim cenama, da, to je jako, jako važno. Pa evo, znači izdanje čarovne knjige su 33% u odnosu na ostale knjižare i tako. Tako da, šta je najprodavanije u čarovnoj knjiži? Pa ja mislim da je najprodavaniji Asterix. Barem iz onog mog vidokruga. Mada i dobro se prodaju i, nemam pojma, i Blueberry, Comanche i ove neke stvari koje su kao Batman iz DC-a. Ima tu baš onako šareno like publike, tako da ima ljudi koji kupuju ovu žanrovsku literaturu, pošto čarovna knjiga objavljuje i fantastiku, naučnu fantastiku, krimiće, trilere i tako to. Znači, ljudi stvarno ono su bili željni toga da imaju taj odnos sa knjigom, da mogu da uzmu knjigu u ruke, strip, da ga prelistaju. To tako. Jeste znači. Ja imam recimo ljude koji kad vide da se prodaju stripa i oni uđu u knjižaru, oni nisu kupci. Ali ono voli da pogledaju, da prelistaju, da se sete svoje mladosti. Ja sam imao toliko zagrebi. Nama je palo, ma stripovi su bili mi u Nišu. Imali smo mogućnost, a to je vreme, gramofonske ploče i stripovi. Stripovi su bili na trafikama. I nisu nam dozvoljavali. Zlatna serija izlazi na četvrtom, Magnus strip izlazi utorkom, Stripoteku smo imali i Alan Ford. E, i oni su bili štipa i kamokačeni, ali na prodavci nisu davali da diramo. Ali smo zato u Jugotonu mogli ploče na početku Pobedine ulice da listaju. To nam je značilo, znači, znaš kako. E, pa ima i na festivalu, ima i ploča. Ima, da. E, pa sjajno. Koji su prvi stripovi? Kad si Igor zaljubio u strip? I u koje stripove? Pa ja sam to krenuo sa tim na trafici. To je nekako bazično. Ne, Zagor. Pa mora to, mora Zagor, Zagor da, da odatle da krene. Ali dobro, onda posle ide ta neka nadgradnja. Sad su stripovi dosta ozbiljniji. Mislim, to je sad sve krenulo. Ja kažem, imate stripove da pročitate, pa se zamislite nad životom, nad sudbinom tih junaka. Pa negde može da se zaplače. Mislim, stvarno ima... Tako je scena je šarolika, bukvalno ima za svakog ponešto. Znači, kad neko dođe, ja mislim da je veći problem sada da čovek odredi ono u sebi šta da kupi. Toliko toga ima, znači, eto, čarovna knjiga ide sa tim klasicima, Blueberry, Comanche, to je nešto izlazilo 80-ih, pa neka starija publika to dolazi da kupuje. Možda i mlađa da se zainteresuje za to. Onda za mlade imaju Batmane, Spidermane, Supermane, šta god hoćete. Mi imamo domaća izdanja, znači, Aleksa, Nenad Cvetičanin, evo Fafner je domaći autor, mislim, onako, bukvalno za svakog ponešto. Ćirilica, latinica, tvrde korice, meke korice, E, ne pravimo problem. Naš drugar Dekse Pantelejski je također veliki ljubitelj stripova. On kaže, mi imamo privilegiju, mi imamo dva srpska pisma, imamo srpsku latinicu i srpsku ćirilicu. Mislim, ono, za one koji kažu da... Evo, sad je, izvinite, prekidam, sad je Forma B izdavač uradio Gorski vjenac u stripu. Latinično, čirilično, da, dve naslovne strane različite, mislim, stvarno, onako, eto, nama je svaki kupac važan, mislim, ne, ono, svaku izdavačkoj kući, mi stvarno, ako su tiraži 500, 1000, 1000 i po, vi se borite za svakog kupca, znači, pa sad, kako se ko snađe, naslovnom stranom, crtežom, pričom, manjom cenom, većom cenom. Evo ja iz svoje vizure urednika, da kažem da smo ove godine objavili drugi tom Black Integrala, radi se o Branku Plavšiću. To je prva knjiga Blacka koja je izašla. I prošle godine, mada to nismo mogli da promovišemo nikako, se pojavila legija nepromočivih Željka Paheka koju smo uradili na ćiriličnom pismu. Tako da, i to je jedno zanimljivo izdanje. I to može da se na štandu Niškog kulturnog centra nađe, da se pogleda i da se kupi.
Kažu da mi sa ovih prostora imamo prednost u odnosu na neke druge države i neke druge nacije, to je da paralelno, bez ikakvih problema, možemo da čitamo dva pisma. Čak možemo bez problema da čitamo pomešanu ćirilicu i latinicu. Kaže da je to naša prednost. Ne vidite razliku. Ne vidiš razliku. Ono, čitaš, ne primećaš kad uzmeš knjigu da čitaš, nema ono latinica, ćirilica i to je to. Ljudi, drago mi je bilo. Sa Zoranom sam stalno u kontaktu, njega smo pre mjesec danima gledali u jednoj reportaži iz Čarobne knjige. Drago mi je što se na godinu dana vidimo. Pa eto, to se da gleda, svake godine, da. Malo da se, da pričamo, pa, eto, vidit ćemo, pa kada te duge noći, kada završi ovaj Cetičanin. Ako se organizuje neka promocija, nešto, eto nas u Nišu, a verujem da hoće. Ja što volimo stripove, ja obožavam i one stripove koje mi izlaze. Fan sam i kolekcionar Politikinog zabavnika i Politikin zabavnik svih ovih godina čuva tradiciju stripa. To ne možda mu... Politikin zabavnik prošlog petka ide strip Dužan Dardaneli koji smo mi izdali, Pavle Zelić, Dragan Punović, to smo radili znači, u formi albuma, a eto sada u reviju Politikinom zabavniku. I odlično. Ima šta da se pročita, za razliku od drugih koji imaju velike slike pa brzo ode. Ovdje da. E pa drago mi je da je tako. Hvala što ste nas pozvali. Uvek, Bože zdravlje. Hvala vam puno. U nastavku programa Dragi prijatelji, imamo reklame, a posle toga evo pojasnit ćemo kako do digitalnog zelenog sertifikata. Sve se tu radi, procedura ne duža od 10 minuta i malo ćemo da listamo Narodne novine. Budite sa nama.